zavara. Išao je vrati, Glagar. Nema tu da ti bile, alo. Pa nema se jebao. Pa čekaj, ako dođe milicija, če pisao prijeve, če pisao prijeve i apsil urati. Kome? Pa pusti. Čekaj, šta pusti? Ovaj najebu komesar što je bio u ratu, će da jebe ovaj Tudorović. Ajmo čovjek, njemu pisao prijevo što nije skolio ljude i uhvatio s pivom i što nije spolio terena. To je pivo drugo. A ne, i što su na terenu. Nije pivo što na terenu. Samo treba. A sad je ovdje da povije, treba se popijeti. Ode onaj. Pa šef služba ovdje. Ja sam okolo nas, zadnjih, kao neki džip. Pa džip prijavili tamo oko da se sve. Dobro, ajde da mi Figao me, joj! Da ne mogu to. Pa nisam da... A dobro, pa baš. Ajmo na loptu! Eto ga, lopka ide, eto ga! Eće! Luka! Ajde sad. Znam čovjek uzeti bola. Kao da se tiče. Ljudi je to koju kukuruzi ovako požuti se. A bre, mnogo pretjerano. Bolje da nije bilo 30 stepeni. A, to. Da ne jedraju malo, ovo je malo ušpagnuli, gledate mi. Aha, malo. Nema da sveti baš drno. Ali dobro, vodiovi, tutku baš. Vedi che Leoni da che vedi,
su osjetili i to. Ovom ništa. Ovo. Vlada! Bravo! Hvala. Samo čekam. I noći spavam. Od kad te broji? Od 5 dana. Od 45 dana sam napunio kukuriza i ono bilo. Pa promaja me prepastila. Da je tako, mogu se da se sredilo. Ja idem kao kad su udarili ove. Kao ovo, kad su udarili. Ono nije bilo. Ovo je tabla. Moje tabla je od davno se nastavio, nego samo smo ispisali ono jedno. Da, ja vidim. Ovo su moje table, ja sam tako. Mnogo se to je radio da se radi. Stanimir Ivanović nije mrdno prst, a bio je predsjednik sindikata, mogao je da napravi Bog. Ali čaša i a ti šta si radio kod crkve i ovo, da ne brojim ništa više. Ma i po Frančiska nema konja. A? Znači, Valić nema konja. Pa ja. Kako se napravili za grob i za svijeća, može ono da. Šta ima onda, koliko ima? 155, nema. Sredina! Pazi, Bojka. Pazi, šire. Može da se sedi, tako? Sedi tu ovih dana. Ko brani? Miliva, Milivić je više kada i vraćaju mi se tamo. 150.000, bilo pivo, ne znam. Uvati trojku dobro. Senu, trojku uvati dole, nema. Zatim ovoga, nedjeljom, sina. Nije. Koga? Da, to sam baci Marko. Dobro. I ovo ovdje je ono dole.
Evro ti presedi. Bravo dvojka! Opet, Karinjo! Evo, Karinjo, ajde! Daj, jebim! Ne vidim Gavra, ne vidim. Ajde naše jedno, ej! Bravo, Vaki, još! Ej, Vaki, predvojice! Bravo, Vaki! Ja! Ej! Namestimo. Vaki je za lijep, ja tu bacuje! Takmičku kad ste igrali s jedno, jedno to pole samo Ne znam. Pa što igram? Ovo je Derosao, Partizana. Kad je opuštio borba bila četnici Partizana. Izdenili pekljani svišni mečari. 12 mislim da je za noć klopšana i moje majke Zet, moje majke sestre Nus, Čede Jektića otac. A? Pa pre, Nemci mu upalili kuću, znači Partizani. Nemci mu upalili kuću. 12 stope povinulo za noć. I Čeda moj taj brato Petko što je bio prvi predsjednik posle oslobođenja. Jednu kovcu nije uzeo Milovanu. Pošten pravi komunista. Je li opet gol? Milovane, ja dečki bio potpisan na litije. Žena Čedina, znaš Rado? Ko je to? Pa Jeftiće, što je bio predsjednik. Da. Znaš Rado, ženu? Išlo su Vindre, što popravlja kolo, kako zove onaj dole? Ispred semafora, čuveni majstor bez kola, Mićo. Kod bioskopa, kako zove onaj? I Topoli. Nije Mauzer, Nije Mauzer, je ono. Gdje su ono? onaj Raj kod Da.
Nisam znao da Je. Cedo najde čuvu ovce. Kuma treba poništi i ja ga tera u klopu da čuva ovce. ja ne znam. 2-0. 3, a? A sad dali prvi? Dali prvi. Na Talincima, a? Oni i Trnavci. Ja volim da povedimo samo Trnavci i na Talinčane. Ne žalim da izgubimo da vi ljudi. Mi njih nekom povedimo, nekom prvi smo prošli. Ima ta banja. Jesi kola igrao. Gdje si bio dole? Radio si? Radim i sad. A i rad, sad. Ode se Nikola, ode. Sad da bude 4-0. Sad da bude. Evo. Sudija svira i kraj, idemo kući. Zdravo. Dobro. Koliko? 4? Pa mnogo. To je bit. Mićo da, koje piće da vidi režim? Nema nikak. A? Ne daj ti. Njega bre, otvoreno. Otvoreno, ali ne zapiti. Ko? Njega lale stigo. Njega lale stigo, da vidi da ne ide pije lale. Pa ti vidim. Milore, sad je popio. Ja ne mogu. A? Hvala. Kad bude A što? Ako te ne mrzi da Ja ću pijem. A ne može nije sad, pusti. Ma hoću bre, pa 4-0. Propustit ćeš još i 3 Pa gola. da čestim bre, 4-0. Kaži bre. Još će bude 4. Ja se dio rano, vera i treba cijeniti se takvi ljudi. Ne, svaka treba se ovako. Možda da vidiš na trči i na igralištu i ovamo i na terenama i na pijacu. Ja ga skoro sam povezao za račun. Ja kažem, ej, Da i ovo ljudi kad dođu neke starije godine mrtvi se, pa ne ide. Nisam. Ima već 10 godina. Ako ne vidiš, deta je sigurno. Kapića. Profesor je bio, ali nakon drugo i kapića što na prvi. da kažem bre, kako bre, kad znam da i nosi. Ima on sine, znači ima 2 žerke. Za čerke, to je jedno. Znači na to bol. Čekaj, a komu je u Beogradu, unu? Od tog sina, od Kići. A, to. I kada će on porasta, znaš, kupio on sam. A, rekao. Bojane! Kako je? I rezultat? 4-0. Zgo. Pa što da glasa? Ono tek počeo. A ima 20 minuta. To mali dječak. Truba se na žena i
Kaže, znam, ali ja treba dolaziti. To smo dolaziti koristiti. I znamo to na 15 godina. To je kašteno od teba, da mu daš toga i veće. On je od sve što mlade pare u mogu. Sve na 15 godina. Da otvaram se sad. Budem živjeti na kraju. Dugovi su na dugovi. To je ono koje je za toga. Pa ne znam ovaj mali, da će njega da se pravi puno. Ne daje mu se svoju. Rekao da, jebi ga. Bravo dvojka, bravo dvojka. To je pero. A to, dvojice. Oko poklonjen, iskilo šeširom priča onog Bogti, nego sam ali neću, ovako. On ovdje, ja odavde. Grud je u grud. Pričao si za neku ženu, kad si mu ti rekao šta kaže on.
Ja, ona ga ljubi u ruku, rekao ja ovdje, rekao što ti me ne prijatelji. On čuo, kako čuo, i vemo, samo me moji izjebali, znači moji partijaši mi izjebali. Išao varijantom da predovje dom bude... Znam. A on je odluka protiv nas. Šta će biti? Pa ja verujem da to je mali tenis odnos, da su izbori za ga. Sred. Nekoga će dozreti. Mora za nas tako. A ako ga sredi, ako niko ne koristi to... Ako nije šta groza, nek prebači ovo. A Spaša je bila. Kad se otvarala zvonara, neće. Ja stojim pod zvonarom. Ide se. A Spaša je dolazi, a se zajebavao švenka. Ovo zdravo veso, deti je slavijantica. A gdje je onaj tvoj anđel jebem ti ga. Ja te da povegnem. Pod zvonarom, pod crkvom. A veso šaša, a ovaj ga izazvao. A gdje onaj tvoj anđel jebem ti ga. Drugom, deset kolumno da Bora Švilac. Nije, ranije bio neko umro. I nije opet stigali. Pelje ga popio zajedno. Isto pred crkvom, onde koji ste zvonare. Je velika Veronika, opet u Pisku. Onaj Saša je aj sad, evo ga. Beži, 5 komada. Ljudi, evo. Oni ga zavao neko šnokat. Popadino ono, kada šnoka drugo u koki bila moja. Doviđenja. Svaka druga bila moja. A šta se vozi Vladiklu? Pa Juri. Lakše spasuje. Ajmo, uzbirite se malo! Ne boj se, kaj Bog je s nama. Kad vredi što je Bog samo kad đavo za volanom. Kad vredi što je Bog samo kad đavo za volanom. Golmane, uzbiri se malo! Već sljedeće godine ćemo vidjeti. Opasno, to su sve i sela dete. Samo da ne odu, znaš. Da. Spremaju dole. Nego, ljudi, moji komatni.
tako na kraju verujem. Ja zovem, koga zove ovo, i ljudi se javljaju, ostali posle po nas. Napoli, dosta ekipa, ja vidim, Otvori mu, Vali, bravo, Vali. Ima da ga oberi. Vidiš kukonjina. Utite. da li ste neki nešto od ove komasacije? Ja mislim da hoće. Aj sad mi prvi kraj voda. Na brdo gore? Na brdo ga penju. Na brdo ga penju, pa idu dole, baš do Senice, sad ove fabrike. Pa tu gdje je kupio kuću od ovoga, tu preseca pa se lazi dole. Direktor za Pesu. Tamo on kaže, on to kako trča. Ja sam njemu rekao da se Đuburnici kuća, a ovučva na Zečevu kuću gor, ovdje je manje brzo.
Aco, primi tu loptu, bre, ovdje va. I onda su oni ulazili sve, ti znaš more Pepko, Kozica, Deo, sve tu uhvatili u komasaciju. Oni napijali to i Pojavili to više da bili pare. inače objektivno ovaj deo odavde pa dole to nećemo, sve zbog nema ne njive iza moje kuće, samo prema Lukanju. I on. A mam, To mene čudio baš to je Luka i to. To manje koštalo je bio rob. Bebe sa rolerima opa da. Da. više i ne brojim. Sad će to vreme. Rekao, sad će samo po vreme se završiti, za sad je 7-0. Sunce, ti ljudi, sve igramo ja. Odakle? Da li se uredio mnogo ne ide. Ovaj bio sedmice radi, odbijali. Sedmice, taj beli, on je čovjek. I on je dosta brz, trči lepo, nije on baš zanemarljiv. Pre dao gol da ma. Šta ga on je visio? Presi, tu i sad ti izgubio. Ajde, sad se pokažite. Ovo je ostalo, sad vidim. I sada Garo došao na ovu stranu, ne znam. U ovo krivo. Nema ga više, ne igra ni zbog. Ja rekao raj. Šta dao se ti 3 glava za on? 4 da. Ko da, ovaj mali? Dvorke.
Ovo je imao šanse 2-3, ali dao njim. su lepo dodavali, kolegijalno. Zovemo miliciju, ono dete su dobili. Dobre, Žiko, ovo će kišno. A oni kažu da to neće kišno neće. Da. Trebalo bi, pukla je zemlja. A nije zablokano. Kod mene gore problem je sa vodom. Da je bio onaj mali Da, šedica on bi ga bio skinuo. Taj je Kalejić. Idi Kipi, idi Kipi. Otvori Kipi, dobijaš loptu i daješ gol. Ti nikad nisi trenirao futbol. Isti odu u njegu. Onaj čovjek kako si noći pada. Ti vidio neki rezultat u Grašu, nisi? Sad ste vi nešto ispustili, sad je primjer. Za malo uspjeh. Nije brzo. Šta je sad? Out. Ili out ili out? Out. Lapo, vidio lapo. Lapo. Kući. Banja sam na prvo. To će biti veliki opis. Bravo, Bačo!
svake nedelje. Nije, tu se iskušan kada radi. To je ono da sam, nema gdje izađe. To je 4 da ovdje zove. Srpci nemaju tim. Nema nije. Narod nema gdje da se skupi. Može! Leđa! Ej, Uki! Brzo nije našao! Dale! Bravo je! Još! Bravo, Neto, još! Ne može! Idi mali, Mali! Bravo, Mali! Kako ova sedmica nesebično da je ovako. I odnosu na ono... Bravo. Možda mi koliko da ga ne pričamo napad. Imaš neki od nas, Tipi! Ovo je jedan koji ide on. A Lapovo znači 0-0. Što ide Lapovo tako? Ide, ozbini se malo. Trnava ljudi što radi, vidiš. Trnava nam nisu konkurencije. Leđa! Kako igra sa njima? Kako malo? Kao? Alo, koji me gledaš bio? Alo bre! Dobro, Peki, dobro, Peki! Što ne krene. Vidimo se. Ideš, a? Idem nešto do sveštenika, treba potpišem dole revizija. Evo, kako ćemo sad za Popovicu, treba se dogovoriti. Ja sam nosio da sam Popovaci. Ne, valjda da I nosiš. sad, nema problema. Rekli smo, pričali smo nešto roštilj, neki da uzmemo i po nas ima. Koji dan tako? Ne, posne. Posne. Ako mi treba za revizora prasa, mogu vidjeti. Ne, nemam. Za revizor ide roštilja, prasa nam treba Kad sad dolazi za na rad. vidu? Sutra, za radovi. Neću sad samo da nam pusti opet. Gojo! Gorane! Gorane! Šta je sa senom? Kad platiš, dobiješ tekuću adresu. Đurićima ne verujem više. Rekao mi, običao mi jedan iz Đurića, mi proda prikolicu da ga pominjem, da ga bogosiljam dok je živ. On proda u Topolu, bolje mu na iz Topola. Nemoj da grešiš duša, jer sam prvo te zvao, tebi. Nisi ti. Ispoštovao sam. Ti nisi. Jesam, ja sam im rekao, zovite Gorana prvo da vidimo sa njim. Nemoj da sereš sad. Ego nema veze. Nema veze. Ovo naći prikoli. Ma jes. Nek je Deda Rešo živi i zdrav. Pravimo punoletstvo, pusti prikolicu. Drago! Ima neki trak. Dve šabe, dva terasne, parket, višnjo, Novog grada, 7. strah.
Sutra si useljen, danas da se useljen. Pazi, on što je plaćao stan i što uzimao period kuće u Topoli, to mu je rata. A stan ostaje. A zato sam prodao Topolicu, Tangraču, Ranku, Bar. Ajde, prodaš tu. Da? Kaj si kupio? Ovo neće da prodaju. Ja sam dosta isprodavao. Nisi ti ni pravio to Živko i pravio. Ako nije pravno, ne da prodati. Sve što vidiš odera, onda sve sam ja ručno izvadio od golobotne vodenice. 3 metra obala, pa mi poneli dušemu i 3 kolce, pa mi toli dušemu na pola obale, pa ja dobio u vodu, pa na dušemu, pa živoj na obalu, rada bližno tiče, pa 10 kola na dan. Nisam krenuo traktor, ni kolica, ni pešarac. Sve što sam napravio. Bila muka. Bila muka. Sada vrči za dan, Božnje za dan, samo treba ti para, da bi napravio para, nego si muka. Mnogo para treba. Znaš kako je bilo sad? Brda, kratije, gostara vina, ni sok, ni kisela voda, slanina ovakav, poneseš kokošku, posle jede čas, františko je dobro, da hvala nego, a sad menjaju ovale. Ma idi bre, bre. Da li nema sve i ovale, mislim? A? Ne, slika. Da li nema stavi 3 dana vaškus i 4 dana vodu slika? Ako neki nema, pa boli se. Pitali belog gospodina majstora, Dekića, kada što radiš na pražu. Kaže, onaj došli se koliko za pare. Onaj dovca predljeva za pare. Pa ja to radim. Bravo, Čoki! Bravo, Čoki! Misliti i cveće, brati, nije isto stvar. Dotakljeni i oni ne dotakljeni. Uzmem nekaj kako se pozove taj skupa. Znači sam bio za fudbalski poboje. Leđa! I on prezadovoljan što nije ključno. Ovo, bravo, Vanja! Dobro, Vaki! Rekao sam zdravo momci, ali nisi se osjećao. Tiću te! Mogo si malo se šepuri za toliko drugo. Glava! Devet.
da primi gol, ajde, dobro, nisu ljudi u Sunkovi da sam išao prije. Ja da kažem bilo to. Žorke, Koliko ti dao ti, no? 4 povuku na oca da budu bliže. Zato dosta se najbolje vidi. A da, ali... Nijedan dobro. Nisam vidio da se zakoniti. O, Vlada, umrši ga. A? On se umrši ga. Dobro je. Je za ti moj živ. Evo! Mladosti, čudo. Da stigne ovog iz Metalinaca, zato Kembe. A, onaj je to. I bilo mi onaj Koke nije bolji. Ja sam mladi ljudi. Što mi je mlad čovjek? Dobro ne radi ništa, znaš, ipak. Šteta da... Treba nositi ovo, svaki godine je to na drugo. Ovaj ga vuče. Pusti ga je. Ali nema ništa. Vidite, ne može tako. Kako je dobro to. I rakija ne vidio. Ništa. Mi smo vodili, nema veze. A ona gledi ono plaću od 2 Ajde. Stvarno sam luda. Nemam pojma, ja sam vidjela 4-5 gola. Više, možda jeste. Rekao ti zdravo, nisi čuo. Ti na vama, nije sve u meni. Ja sam nešto ne sećam da posebno rekao meni i tebi. Ovo mali, ovo nesreća mali. Ja sam jedan mali. Garan. Garan. Nisam se ne javio htio. Gledam ne da stanem da ne smijetam, pošto nekima Ja znamo. imam ti zbog vese nisi javio. Cornere lo. Cornere.
6:0 do sada. To je novine da ti. Na 6 utakmica, 5 pobjeda i 1 nerešenje. 26:0. Ovo treba se piše novine. Pa treba sam samo. Ja sam se nadio da ćemo drugo povreme po bar jedan da damo. Oni pa dali je da. Ne, vidim. Mada si ti bio zadovoljni se ne reći. Samo sa 0. Da ne krivim ne bilo. Vidjeli se tu, vidjeli se. Zavar, zavar mali. Kalej, kaj? Kalej. Kalej, mali. Čekaj se nije, da se mali predstavi. Dao je jedan. Pa znam, ali sad... Dobro, lepo je zahvatio loptu. Je digu uvijek. I lepe za njega. Dakle, sudija, da. Jer nema autotriku. Pomoći sudija. Na svaki Ne znam, a onaj nikad nije došao ovdje. Samo ona mala istopola. ne dolazio Nego samo dole. do pola terena, ne do pola pa tamo. Dobro, ja sam mislio cijela strana. Znam, ja sam mislio cijela strana. Ona pola tamo, ova pola. Ona ide u bande od kornera do pola. Znam, sad. Što radi? Ja sam mislio da je cijela strana drži, ona je cijela... Ne. Ali ona mala istopola kad sudi, bilo da je sudija ili pomoćni, ona pretrči više nego igrači. Žurni. Aha, nije izgledno. Nije se izdalačeno. Mali Kalejić, 10 ima. Stop!
kroz njega. Leva. Sedmi, leva, zaman. Leđa! Da. Dvojica bili isto. Stigao preo tebe. Hvala leđa! Gdje će radi? Kako je? On tebi za pojas i došli Bosanci, on ga čapa. Kuda i pada? A vi u zatvoru za to? Znam. Kaže, Ljopko radio kod mene, a mnogo dobar dečak, samo voli kaj da se bije. On bio ženu na Vesvejne vrede. On, dragi. Aha, dragi. Pa posle ona žalila se kod Dušana, kod oca, pa Dušan došao uveče da raspravlja. Kaže, hoćeš da piješ ti nešto? Pa pija tako. Jeli ti ćeš kada prođeš sad kao ono? Ti ćeš kada piješ nešto? Ako nećeš kaj ka piješ, sada prođeš kao ono. Dušan je bio dobar sve. A da je nekom slučajem to na Radenka, onda ne vidi. Da. Ono je bio... Neki Lesa neki bio. A to je još i manje bilo dobro. Pa dao Radenku da radi. Tvoj otac dao Radenku da radi. I Radenko se pirče i majka ide pored kipe. I tunela pored kipe, nemoj Radenko divan sine, nemoj Radenko divan sine. Radenko ne govori ništa, onda hoću prije. Jer znaju nivu i pravo ona. Radenko... Reza. Ona ga moli žena. Ako je to prigodi praksa. Da pamti se, no? Žalim. Sve bušte, nikakav vajz. Ajde. Hoćemo na Talince u nedelju, Vlado. Možda ideš na pijac, svačni. Uđeš na Filipinu, ne možeš. Ja sam ti sezonim ovog Jugu sa ICB-om i da stigne na Kašiku, znaš. Da gledamo. Ja sam da se vidi da ide iz... Sa pijaca? Se vidi s pijaca? Žaca je gledao tamo, Mamo imaju obradu. Ovo Đole. Žabea bez bagde. S ovdje strane ima njiva ili vadan, kaže ni to ne puštaju. A to su bre.
Tvrdi Valkovo i Široci. Šta ima da ima, to je sve gol. Šta zna? Kako je? Imaš leđa! Kriv. Uroša, kad bi poslali na maraton, Bravo, Simica! Sada je niko na tom. Jer i mati iz jednog fakulta. Ovo je gore. Ajde, je vodo. Zapamte kako su bili u stranu. Mi smo pamtili kad smo bili kod njih, šta? Mi smo ih zapamtili, tamo smo igrali 3 poluvremena. Pa kako? Ja nemam pojma. Dok nisu pobedili, a? Ja ne znam Nije nego svirao ranije, prvo oni mu reklamirali, on poslije počeo to da nadoknadi, pa kraj, pa ponovo. Pa ponovo, još. Ajde me, svakim pojednom. A ovo je bilo na svakidašnje. Valjda neće i sad. Ne dajemo da su pisali. A zamijenio brata. Dobro, to je to. Da malo se oslobodi. Da, prvo da se oslobodi, drugo dali mu trapku da ga poštuje. Ne, ovako. Ciklom po mene dole. Ja sam neko preparirala. Nije malo Da, dosta je dobro. 2 metra. Gdje ti je onaj? Sad si javi Da si bre drago jebo. Gdje si ti? Ti mi dobro. Evo. Majko! Šta se dešava se tu? Da, da radi na talentima, traže pare da... A te pustili po njima. Ma njima je interes da dobije neki dinar. Evo, igrajte zato što. Pokažite im. Šta znate i gotovo.
Čudo to nije mi jasno. Pošter kaže da... Pošter kaže da oni ne plaćaju, da ne kupuju, da ne prodaju, ali... Dobro, vidimo se. Ajde, zdravo. Pa sad čekaj, bit će još neki bo. Ima još 10 minuta. Poneli, šta je sa Trnama? Važi. Te igra 11 kola za Rosa. Važi. Ne znam gdje ćete naći. Ja zvao Švrnića. Ovo ne znam. A vreme ako ne daju, vi u redenu da gledamo što nadirati, kada gledamo Trnavu, a sve u Trnavu. Ako ne daju, ja ne znam. Pa Dek. Kaže, ne daju, ima minuta, ne daju, kaže, ni jedan Stranovac da je. Koga? Malo kliču. Ole, samo malo više da se, bravo. Dari mene šamaricu, da se malo prvi. Šamaricu mu prvi, šamarče.